Jako brzo smo se smuvali, iskreno ti kažem, baš, baš brzo. Isto veče? Pa nije bilo isto veče, nakon 0-0. Znači, kao prešli smo u drugi dan, znači posle 12 je bilo. Ja sam baš se brzo smuvali, jedino to je meni bilo kao malo, jao, znači ne znamo si sve to, a zapravo je meni to bilo najzanimljivije. Ćao ljudi, dobrodošli u Poster. Dugo se nismo videli i meni je izuzetno drago da ćemo ovoga puta pričati onako baš nekako slatko i za početak vrlo jako, što bi se reklo. Moja današnja gošća je neko koga definitivno svi prepoznajete u ovom trenutku i ono što je vrlo zanimljivo jeste da se na javnoj sceni pojavila pre svog 18. rođendana, a ja moram da vam kažem da imam svoj stav o svemu tome. Kada se mladi ljudi pojave rano na sceni, uvek me zanima taj proces koji oni prolaze i zapravo svaka njihova faza u kojoj se nalaze i kako to sve zapravo izgleda. Sigurno je da su mnoge bile u prvom trenutku nekim ljudima možda voljivije od nje, ali jedno je sigurno, nijedna nije bila zgodnija i zato mi je izuzetno drago da ću ja večeras da pričam sa ni manje ni više nego Evom Radojko. Dobrodošla, devojko. Bolje te našla. Jako sam srećna što sam danas kod tebe. Iskreno ništa dugo nisam snimala i onda sam rekla da očekujem da se svrčam sa tobom. Znači, jedva čekam da ovo ode u emitovanje i molim Boga da ne budeš nigde dok se to ne desi, da imam kao, razumeš? Nebra nisi, neće biti nigde. Tako je, to volim. Vidiš ti šta ti je taj šumadijski deo? Ali sam za tebe sam ispremila danas svašta nešto. Stvarno. Dobro. Hvala ti Bože, sad sam prava cloud chaserka. Šta radiš i kako si ovih dana? E, baš sam super, ovih dana se spremam za nastupe, tako da nastupi, trening i to je to, smišljaju se outfiti po ceo dan. A čekaj, kad kreneš da smišljaš te outfite, koliko ti po metru treba materijala? Joj, znači, nemoj mi o materijalima, molim te. Pa, znaš kako, mene svi pitaju dakle ti ideja za te materijale, za kostime, da. Ja kažem, vi kad biste znali od kad sam ja sve ovo zamišljala da ovako bude, od kad ja imam sve te ideje sačuvano i na Instagramu i po Pinterestu i svugde i zamišljeno u svojoj glavi, ne biste verovali, to već dugo stoji tu, tako da ja sve imam spremno, oko toga ne brinem. Osobe spremna. A znaš šta me zanima, kad smo već u tvojoj priči i želim tako da je započnemo, u kom trenutku je krenuo taj, zapravo ta tvoja želja za pevačkom karijerom? Znači, kad se desio taj trenutak kad si ti rekla, mama, tata, slušajte ovako, sada ću ja da napravim jedan show i spektakl. Znači, za mjesec dana ću napraviti potpunu pometnju na muzičkoj sceni. Kad si odlučila da će to da se desi? Iskreno ti kažem, nisam mnogo planirala i razmišljala. Aha. Isto kad sam je tek počela da snimam kako će, šta da bude, nego sam pustila. To je bila oduvek moja želja i da se bavim ovim, ali sam rekla, ili će ići ili neće ići, pustit ćemo vreme, pa kako bude, bit će. I eto, tako sve je krenulo i imala sam, što je više vreme prolazilo, bilo sam kad ću, hoću, ja bih da počnem time da se bavim, ali ne bih sama. I eto, tako mi se slučajno u tom momentu kad sam jedan dan rekla mami, mama, šta ću ja sad dalje, kuda da idem dalje, više ni sama, ne znam, i tako meni stiže poruka od Sandre. Emo, vola bih da si ti sljedeća moja zvezda, da li si spremna, da li želiš. Tako da. Ja kod Sandre, izvini što sam te prekinula, obožavam to što je ona neverovatna jedna biznis maherka, pored svega jeste toga, i nekako jako dobro kapira taj show biznis. Inače, poslala sam joj poruku da želim da dođe u emisiju, ona mi je rekla, jao Mila, trenutno sam na Kipru, ja kao jao Mila, baš ti je loše. Tako da sve što otprilike mogu da zamislim kako treba život jedne menadžerke da izgleda, i sad šalu na stranu i sve to, mislim da je ona u tome neverovatno dobra. Ona je definitivno dokaz da feminizam na muzičkoj sceni ono definitivno uzima neki onako prvi plan, zato što je neko ko trenutno ima najozbiljnije izvođače koji su na sceni između osnovu. Da, veoma je profesionalna i stvarno nas lepo uči. Meni je pomogla to pošto u ovom momentu moram malo brže da odrastem. Nema vremena da se čeka, tako da mi stvarno velika mi je podrška i puno mi pomaže oko svakog detalja. Je se svađala nekad? Nismo se svađali, ali došli smo samo do sukobe mišljenja. Kako to izgleda? Kako to izgleda? Pa ništa, dođemo tako, krenemo da se dogovaramo nešto, nismo sigurne, ali opet znamo da je najvažnije da nađemo kompromis i stvarno ga uvek nađemo. Mislim, nema potrebe da se tu bilo ko svađa kad imamo isti interes, istu želju i zajedno živimo moj san. Znači, onako polako razgovarati o svemu. Da, o svemu. Stvarno, nikad nije vikala. Ne. Stvarno. Pa kao malo nešto kao. Nije, stvarno nije.
Mislim, ne, nema razloga. Ja krećem od sebe kovani ipak u horoskopu. Da, da, okej, okej. Znaš što me zanima pored svega toga? Kad pričamo o tvojim početcima i tvojoj karijeri, zanimljivo je koliko si brzo ti ljudima zasmetala. Mislim, šta se desilo? Možeš molim te da mi objasniš? Kako došlo do toga? Zašto ljudi imaju problem sa to? Mislim, kako ti to vidiš? Pa, iskreno, uvek to kažem. Ja se zvuči malo bez veze i to stalno svi pričaju. Fokusiram se na ovo stvarno lepo, sve što mi se dešava i na sve ljude koji su tu stvarno da me pohvale. Ali mislim da je to normalno kad te krene i kad si dosta mlad. Jer ja sam baš mlada počela i dalje sam jako mlada. Ali u momentu kad sam ja počela, bila sam baš, baš mala. Mislim da kad sam krenula sam snimam za TikTok, imala sam 15 godina. Čas. I stvarno bila sam u fazonu, ne može niko da mi stane na put. Ja ću da ostvarim sebi sve što sam zamislila. I to zavisi isključivo samo od mene. I nekako kako mi je tu išlo, tako su ljudi počeli da se bune, da im smetam. To je neko normalno. Boli. Boli što sve ti mnogo lepo stoji. E sad, ono što mi je baš zanimljivo u vezi sa tim, rekla si imala si 15 godina kad si krenula snimaš za TikTok. Za TikTok, da. Ja obožavam da postavim to pitanje koji svi onako, da volim tako to da vidim, ljudi koje zanimaju tuđi život i vole da postave, a to je šta su ti rekli tata i mama? Klasično pitanje. A mene sad stvarno to zanima, zašto ja znam tvoje roditelje. Da, onda, ali onda i znaš moju mamu. I onda znam tvoju mamu i onda mi je u svemu tome zanimljivo da čujem, kao ti izbaciš snimak, prvi lupam svoj, na koji ti se nakači 50 likova, koji ti pišu kako si dobra, kako si seksi. Lakše mi tebi da objasnim. Ovako, meni moja majka nikad ništa zvuči možda glupo, ali nikad ništa nije branila. Uvek me je savjetovala. Pa ako se opečem, opet ću se samo i bolje ću naučiti. I ja iskreno smatram, i ja sam rekla, kad budem bila mama, moja deca neće biti ono pod staklenim zvonom, jer uvek ta deca budu najgora, da se razumemo, realno jeste tako. Meni majka nije branila, ja nisam se pretvorila u devojku koja konzumira ne znam ti nije šta, koja se ko zna kako ponaša u gradu, među ljudima. Vrlo dobro znam šta želim i kuda idem. Znači, ja sam izabrala to čime ću da se bavim, ona je znala da sam ja to od uvek htela. Naravno, tu je da me savjetuje, ali rekla, ja ti nikad ništa neću braniti, pustit ću te sama da vidiš i sama da naučiš, ali tu sam da te savjetujem šta je za tebe najbolje. Tako da to me svi pitaju šta ti kažu roditelji, kako roditelji reaguju, mene su oni pustili jer znaju da idem ka svom cilju. I oni su srećni kad sam ja srećna. Znači, ti zapravo meni sad hoćeš da kažeš da ti to sve koristiš zapravo da bi došla do nekog cilja. Znači, mi sad vidimo tebe onako sa 20 centimetara garderobe ukupno na sebi i kao... Mi svi imamo neki cilj. Zanimljivo mi je to. To mi se sviđa zapravo. Mislim, sviđa mi se taj ugao, niko o tome nije pričao. Ja ih stvarno imam puno. I ne znam šta ću pre, iskreno. Ne znam koji ću snimak pre da izbacim. Ne znam što ću pre da uradim. A realno može mi se. Mislim, kad sam boginja. Kad sam boginja, ali kad ću ako neću sad. I ja stvarno nisam, tu uvek kažem, ne spadam u laki devojke. Ti mene nećeš vidjeti u gradu obučen tako kako se ja pojavim, tipa u spotu. Ja to sve gledam kao umetnost. Ja radim na svom telu konstantno. Ja treniram svaki dan. Ubijam se od treniranja da bih tako izgledala i čak i treba da se pokrijem. I šta se treba da se pokrijem? Ne znam koji je koncept ovde. Ne gapiram uopšte. Tako da, moj savjet za drugi je trenirajte pa ćete da vidite kako se osjećam. Trenirajte pa ćete se možda iskinuti. Možda će vam to biti okej. Treniraš kod Miloša, je li tako? Da. Kakav je Miloš? Ja često kad vidim neke njegove storije, ja ne mogu da se odlučim da li me nervira ili me ne nervira. Pa znaš kako, ja sam s Milošem počela, to su neki naši zajednički početci. Mi smo počeli zajedno i to je iskreno moja najduža i najiskrenija saradnja. Veza u životu kao šta je. Tako da baš, baš dugo radimo. I ja ga stvarno baš gotim i volim i kao prijatelja. Prvo smo prijatelji, pa onda posle sve to što radimo. I veoma je profesionalan u tome što radi i evo vidi se po mom izgledu. Da su, hvala ti Miloš, da je dobre rezultate. Ja sam se našalila zato što znam da mnogi ljudi u posljednje vreme verovatno to ide u istom smeru kao i sa tobom. Ga često komentarišu i onda me je zanimalo kakav je on zaista. Mislim, volim da pitam ljude realne stvari. Ne, pa stvarno, mislim... Ja imam sve najlepše da kažem o njemu. Nikad nisam imala, možda sam u jednom trenutku imala neki problemčić s njim, da sam nešto bila ljuta na njega, ali iskreno ne znam ni
ni zašto, ali to je normalno, mislim, skoro, ko znam, ja više ne znam koliko dugo radimo, ali baš, baš dugo radimo i ono, gledam ga svaki dan, roditelje ne gledam koliko gledam njega, tako da... Dobro, i treba da apelujemo realno na ljude da treniraju stvarno. Ja stalno pričam ljudima da treba da se ne koriste novim nekim trendovima za mršavljanje, kao što recimo Ozempik. Ma, ništa to. Kao što to uopšte ne razumem. Već da treba lepo da odu tamo na one hip trase i odignu tih 100 kila 10 puta i 4 serije. Pa znaš kako, ne moraš ti da dižeš ko zna koliko kila, zavisi šta želiš. Ja volim da me ima, tako da ja dižem onda 150 kila. Ali ako neko hoće, ja to čisto malo dizla, dobro, neki trčkara na trasi. Kodi na neku traku, nek trčkara. Nek zove Miloš. Nek zove Miloš, nek tebi ne ostavlja negativne komentare. Da. Ti uvek kažeš da te ne nerviraju ti komentari i da su ti oni kao deo svakodnevnog života. Ja mislim da neko drugi na mom mestu možda bi do sad davno rešio da se pogasi. A kako te ne nerviraju? Ja, kako ne pomisliš ono, što ti meni sad pišeš ove komentare, dečko? Šta ti imaš od toga što ti meni pišeš ove komentare? Jel te nekad nepravda dere? Mene dere nepravda. Neko dođe i tebi komentariše sad da ti nisi ono vredna i da si nešto kao odjednom sve palo ti sa neba. I kako možeš da se ne iznerviraš? Ajde, molim te, daj mi neki savjet. Pa ne, zato ta osoba meni ništa u životu ne znači. Nije, može da mi znači komentar osobe koja mi je bliska, koju ja jako volim. To može da mi znači, ovo ne može da mi znači. I nekako svi imaju pravo na neko svoje mišljenje i ne možemo svi da se volimo i obožavamo i to je sve normalno i nema šanse da će da me pogodi. Prosto ne znam ni kako bi ti objasnila, nekad ima ni čudno kako me nešto ne pogodi. Mm. Da imaš ono jedan metak tipa i da nećeš odgovarati, da nekog, što se kaže, eliminišeš. Na koga bi ga iskoristila ovako sa scene? Koga bih iskoristila? Koga bi upucala? Joj. A dobro da ne moraš da odgovaraš, da ti niko neće ništa reći, posle samo da skloniš, da ti ne smeta više, da ne gledaš tu ono nakazu. Jel mora da neko sa scene? Šalim se. Ne, pa stvarno. Šalim se, pa ne, ali stvarno nemam nikoga. Kao svi su ti dobri. Ne, ja sam sa svima ok. Znači, sa svima sam super. Mislim, imam svoje ljude privatno i to je to. Mogu da kažem sa kim se najviše gotivim, ali sad stvarno nemam nekoga da ga ne podnosim, da bi ga ugasila, ono totalno. Likvidirala. Ajde malo kao, dobro. Kada sam ja imala 19 godina, da kao sam, bile smo iste. Isto smo izgledali, između ostalog, nisam bila toliko zgodna, ali ono što bih ja uradila u trenucima kad mene publika, što se tebi desilo na Music Weeku, krene da onako provocira i ga. Ja bih vrlo verovatno bacila neku bombu. Bila ja, u fazonu. Ja sam bila ta bomba. Da, bukvalno ti si bila ta bačena bomba. I bila bih u fazonu, u čemu ovo sve, razumeš? Što sam ja sad ovde izašla, maltretirala se, pravila ovaj svoj outfit, izvodila ovde pesme za vas sat vremena, da vi mene gađate i pričate mi šta god. Milion ljudi te pitalo za to. A mene zanima druga stvar. Koja? A što ti misliš da su oni, recimo, gađali tebe, a nisu gađali, jedini izvođače koje nisu gađali su bili Desingerica i Pljugica. Pa zato što su oni gađali njih. aha, kao, pa da, bile su druge strane. Zato, mislim da, bili su... Meni je to baš fenomen, mislim. Pa, ne, to iskreno ne znam. Uh-huh. Ja, što sam videla, samo to sam više puta spomenula za Breskvicu, što sam videla da su joj gađali, i još par njih, da sve su gađali na kraju, koliko sam videla na nekim osim snimcima. Osim Desingerice i Pljugice. Da, osim njih. Mislim da su tražili pažnju. Na neki, mislim, na taj način. Jer nekako Pljugice i on su bili tu blizu, bili su im tu nešto zezali sa njima i bili poput njih. A ostali, ne znam, mislim da su samo htjeli da privuku pažnju, su to samo bili fanovi. Mm-hmm. I to je to. Mislim da nije to iz neke mržnje. Mislim, ne bi ni bili tu na kraju dana da slušaju, pa da, da bi te gađali. Taj deo meni baš nije jasan. Ja bih samo zabranila pune flašice. Mislim, dala kao bi teško čaš. Mi je mnogo kad me ovo povodi. Ako možete samo ispraznite flašice. Mislim, ne bih baš dio modricu. Ono. Da, treba da izvam. Mislim, jeste, mene su ono pogodili punom flašicom vode u nogu i pogodili su moju plesačicu granom u glavu. Devojci su bukvalno otvorili glavu i gledam kao... Mislim, oko, ovo već nije normalno, sam bila, sam se okrenula ovako. Ja sam se u momentu kad su oni mene počeli baš da gađaju, sam ovako okrenula kad cijeli svoje ekipi je bilo ovo. Šta je s vama? Oni će mene sad tek da upale, znači, sad će oni mene da upale. Mm.
Ali okej, okay, ja sam rekla šta sam imala da kažem nakon toga i svi smo mi ovdje top. Ti sam samo rekla, svi smo top. A vi kako hoćete. I je li tako reaguš na sve kad te iznervira neko? Je li uvek kažeš ja sam top, a vi kako hoćete ili se drugačije ponašaš kad te neko iznervira? Polomiš mu recimo auto ili tako nešto? Pa ne, ne lovim automobile, polomim sebe u teretani jedino. Stvarno, znači meni je teretana lek od svega. Hmm. Ja kad me neko iznervira, bio iz porodice, iz posla, ja odem u teretanu i to je dva sata da me niko ne čačka i da slušam muziku, da istreniram, budem besna. Nekad mi čak mi se zavrti u glavi koliko budem besna i ne mogu da odradim trening, ali ja sebi na, e sad ćeš da ga odradiš. Pa, zašto? I zašto ćeš, sa većim blinama s teretanem ćeš da budeš izložena. Ja stvarno se toliko izložim nakon tog treninga da je to bolesno. I zato ja to stalno preporučujem ljudima. Znači, ajde ljudi, osvestite se malo, krenite u teretanu kao ja. Jer stvarno, stvarno znači, meni pomogne da se smirim, da budem super sa svima. Inače, mislim da bih stvarno počela dujetam ljude da grizem. Od besa i nervoze nekad, što je normalno. Ja sam malo situacija. Živčana. Pa da. Malo si živčana? Da. Stvarno? Da. A ne lomiš automobila? Ne. A šta radiš? A baš me briga. Ajde, reci mi neku preludu stvar koju si uradila kada su te pukle živci. Ali ja radim dobre i lude stvari, ne radim te stvari. Aha. Ja nešto drugo radim. Ti praviš ti bez iznenađenja, napraviš. Da, ja to ajde, mnogo ajde, volim. Ajde, šta si radila? Znači, ja mnogo volim kao prvo da volim. A, naprimjer, imala situaciju, rastala sam se sa momkom. Sa ovim Urošem? Ma nebitno sa kim. Ali o što ja sam tu da pitam. Ja sam urašen bila. Pa nebitno ova situacija. Sad okay, priču šta je bilo. Ok, samo ću ja pogađati. Ti pogodi. Okay. Kao ako znaš ostale, ti probaj da pogodiš. Okay, naravno, nije problem nikakav. Krenut ću ja redom. Ok, nastoji. Dobro. E, dobro. E, ovako. Ću ti, moram ti pričam o ovim zanimljivim temama. Ovo nikad nisam pričala. Ajde. A mnogo volim ovu stranu sebe. Nisam bila sa momkom... Pa duže vreme rešila sam, a nemam šanse, ono, neću kao ništa. Kao i svaka devojka tako kada reši, ja još uvek nije skroz čista. Mm, znam a isto i volim da dajem šanse. Nisam ona u fazonu kao, dala si jednu šansu, aj sad kao, ćao. Ja verujem u neke druge strane, druge priče. Tako da luda stvar koja je bila jeste što u momentu kada sam skapirala da me taj, mislim, svo vreme me želeo te dečko nazad, ali samo me pukao me neki osjećaj. Hmm. Ja nikome nisam rekla, ja sam kupila kartu avionsku. A gde si išla, u Španiju? Nisam išla u Španiju. Ok. Dobro, ali ti samo znaš za tog mog momka. Poslije ne, ti ja samo pitam gde si išla, da li negde po Evropi, ja volim da putujem po Španiji, Italije isto. Ja isto mnogo volim Španiju. Dobro. Kao okay. Da neće prvo ti kažu da volim Valenciju. Neverovatno, čovječ. Ja neverovatno da si baš to mislila. Ja ne mogu da veru. Tako da sam sela, pojavila se samo, ušla sam u kuću, bez da iko zna da ću da uđem u kuću. Bila sam zvonu, pa čekaj, stani, ovo je malo i moja kuća. Tako da sam ja ušla, pojavila se, iznenadila, bila sam zvonu što god da bude. Ja sam imala samo potrebu da uradim neku veliku i lepu stvar. Znači, da li ću ja biti s tim momkom ili neću, posla, to nije bitno. Bitno je da se dobro zabavim. Bitno je da sam ja ispunila ono što sam ja sama htela i... Rekla sam sebi, možeš daš sve što možeš da daš i ponudi sve, pa posta ako ne ide, ne ide, ćao. Ti idi, uradi. To ja sam otišla, ja sam se brutalno osjećala i stvarno mi je bilo prelepo nakon toga. Ja sam samo htjela da vidim, mnogo volim da iznenađujem ljude, mnogo volim da vidim reakciju kad ih iznenadim. A kako si kad tebe ljudi iznenade? Ja ne znam što se ponašam, a volim da iznenađujem ljudi. Iskreno da ti kažem, ne znam kad je neko uspio da me iznenadi poslednji put. Ja sve skapiram. Znači, koliko mene to nervira? Ma džabe, ti možeš da sakriješ od mene, pa ne znam kako je, meni će nešto, doći im neka situacija, ću skapiram da ćeš ti mene da iznenadiš, tako isto mamak mene hteo jednom da iznenadi, pa sam ja to skapirala ranije i mislila da me laže i svađala se dva dana tako što sam mislila da me laže, zapravo je bilo iznenađenje u pitanju, ja to nema šanse, rekao nemoj molim te da mi iznenađaš, da ti hoće. Bolje, nemoj provalit ću. Da, ali ja... Kad iznenađujem, stvarno to uvek uradim da bude brutalno i ne kažem nikome. Samo pođem, odradim i to je to. I gotovo. I gotovo. Dođem, završim i gotovo. Volim da se dam, iskreno. Ne volim da glumatam puno. Puno puta čujem i drugarice i ovako neke devojke kada pričaju o tome, uvek su u fazonu, ma šta ja bre imam da uradim to i to za momka kao i da ga jurim. Meni je to, te ponose, te stvari me baš... Ali imaš ono kao, ko se kome prvi javljao i tako te stvari? Ne, ja isto. Čak, ja isto više, daš. Iskreno, sad u ovoj situaciji, više volim ja prva da se javim. U kojoj situaciji? Pa, misliš sad kad si da, popularna? Da. Više volim ja pravo da se javim i ja da započnem tomu manje da ide mojim tokom. Iskreno mi je zanimljivo i nema uopšte to. Ako mi se javlja, ja ću se javim
I isto tako očekujem od te osobe. Znači, javi se kad hoćeš, a da mi tu glumatiš, čekaš da li ću ja, pa da sad mi razmišljamo kad će ko, to me stvarno smara. Idi s nekim drugim, tako. Sve je okej, okay, kao ja volim se, da, ja volim sve to da se zna na čemu sam, da se bude skroz iskreno i to je to. Uh-huh. Rekla si sada da to da se između ostalog si se uvek trudila da druge ljude iznenadiš i tako dalje. I ok, sad zamišljam da sam neki kao dečko, tipa da imam ono 20 godina i da mi slajdu do Emara Dujko, razumeš? Uh-huh. A ti se nekad desilo da te neko odbio? Pa kao, iskreno nije. A šta misliš kako bi podnala to? Pa ok, desila mi se jedna situacija sa momkom. A to je momak s kojim, eto, nije mi uspjelo sa njim, dopao sam meni, dopala se ja njemu. I tako počeli smo, krenuli smo sve, ušli smo u vezu, ali jednostavno nije mogao da se bori sa tim kakve ja slike izbacujem, da me ljudi prepoznaju, da me možda na mojim društvenim mrežama gledaju drugi momci, videla sam da ga to koči. I ovaj, i onda, šta da ti kažem, to je bilo jedino da je bio u fazonu kao, pa ne znam da li će ovo moći, rekao, brate, ono, hvala ti što si mi to rekao, daj ono, samo ovo da se obustavimo što pre, mislim. Samo da se ovo što pre, ovo nije bilo što kao, prezaš. Mislim, to nije odbijanje, ok, meni treba, svako nek bude iskren, a ako nešto ne može, nek kaže da ne može i super, stvarno. Mm-hmm. Jer mi to ne treba, meni ne može da promeni momak, ne mogu da budem drugačija. Gde ima da se kupi, da se nabere tog samopouzdanja? Kako si to naučila, reci mi, mislim da je to sjajno, mm-hmm. da ne zvučim pogrešno, mislim da je to jako dobro i ja sam na tome radila jako, jako dugo i uvek sam nedovoljno sigurna u sebe. Kako si uvek tako sigurna u sebe? Je li to fora neka? Nije fora. Pa iskreno, puno mi mama pomaže oko toga, mm-hmm. puno i s mamom pričam. Svaki put kad dođem u situaciju da imam trunku nesigurnosti u sebi, ja uzmem i pročitam knjigu koja će da me uzdigne. Znači da je sve samo pozitivno, gde je život najlepši mogući, uzmem i pročitam knjigu. A i uvek nakon treninga, svaki put kad vidim to neko poboljšanje na sebi i kad se fizički i psihički osjećam mnogo bolje, ja sebi vraćam to, tako sebe hranim, to svoje samopouzdanje. A isto tako, nekako sam naučila ko će tu biti najviše za mene ako neću ja sama mm-hmm. za sebe. Tako da sebi trebam puno energije i samopouzdanje da bih mogla sve da izguram. Izdržiš i izguraš, da što ti se posebno sad dešava. Da, naravno, nekad ne možemo da kontrolišemo to kako ćemo da se osjećamo. Imam i ja dane, normalno je kad padnem potpuno, ali uvek se izdignem tako što radim ono što volim da radim. Mm-hmm. I pružim sebi prostora, dam sebi prostora za sve. Mm-hmm. I ne znam, nekako drugačije gledam. Na sve gledam, mnogo sam optimistična i sve gledam jako sa pozitivne strane. I tako me i Sandra uči, i Sandra je u tom fazonu, sve ono, ma može, nema neko od nas, sve što zamislimo, to može. I jako je važno da se biraju takvi ljudi. Ako si u tom fazonu, biraš i takve ljude, jer s kim si, takav si, ako imaš neku ekipu oko tebe koja uopšte nije takva, nećeš ni ti biti. Tako da se trudim da su ljudi takvi oko mene, tako mi je mama, tako mi je menadžerka i tako mi je društvo. Imaš dobre primere oko sebe, da. To je najbitnije. Da. Pored Sandre, s kojom ono, radiš od kad si krenula tim muzičkim stopama, radila si sa Albinom. Da. Kako radite sa Albinom? Ekstra. Ja sam stvarno oduševljena i ovim putem moram da kažem da su Albino i Ajzi veliki carevi, da ih obožavam. Mm-hmm. Kako to izgledalo? Kako to započeo uopšte? Kako došlo do te saradnje uopšte? Ja sam njega od uvek pratila šta radi, kako radi i bilo u fazonu ovaj dečko je pravi umetnik, veliki umetnik. Mm-hmm. O Albinu pričamo, da? Da, o Albinu. Mm-hmm. Sećam se kada je izašla pesma 30. februar, ljudi koji me prate tad kad sam ja počela da snimam, tad je nešto i on izbacio 30. februar i ja sam toliko tu pesmu gurala i toliko tu pesmu volela i bilo vozomno, ovo je moja pesma. I stalno sam je kačila po TikToku i mi smo se čuli i on se tad meni ne zahvalio što sam toliko kačila, jer to je stvarno imalo previše pregleda, mnogo po video, ono, svaki video po 2 miliona. I on se meni tu zahvalio i tu smo malo ćaskali i onda tako, eto, sve se namesti. Ja volim to što se sve uvek namesti u životu, mm-hmm. kako smo zamislili, samo je potrebno strpljenje i vreme. Tako da, prošlo dosta vremena, ja sam tražila sa kim ću da radim, tražila sam nekog ko će bude
moj, ko će mene da razume i sa kim ću moći da napravim nešto što sam ja. Da sedem, da mu objasnim šta ja volim i da dobijem posle to što ja volim. To što želim se. Da. Tako da on je stupio u kontakt sa Sandrom, tako su i oni su isto počeli da rade zajedno. I pitali smo da li je za to da radi sa mnom, da li je to za to da radimo zajedno na cijelom projektu. On i Aziz su pristali na to i tako je počela cijela saradnja. Bukvalno je sve bilo jako brzo, da ne znam nikako da ti ispričam. Ali sve je bilo prebrzo i meni je bilo prelepo sa njima. Provodila sam dane i dane u studiju sa Belim i on je jedna jako divna osoba. Ni trunke ljubomore, sujete, ništa u njemu ne postoji. Da, tako, mislim, poznajem ga privatno i svaki put kada pričam sa njim imam taj utisak. I uvek se trudim da nekako saznam od artista kakav oni utisak imaju u Albinu. Ne bih li nešto novo saznala i prosto mi niko nikad ništa ružno nije rekao. Ne, stvarno je divan i pretalentovan i uvek imala sam momente kada mi je prosto nešto teško u tom trenutku što radim jer nisam navikla na taj tempo ili na količinu pritiska. On je stvarno svaki put pozove me, isprča se sa mnom, tu je za šta god. I preoduševljena sam kako smo odradili ceo projekat, tako da i on i Aizi su veliki carevi. Ako bi morala da izdvojiš neke omiljene pesme sa albuma, koja bi to bila, pošto je meni Afrodita definitivno omiljena, Celo more smo samo tu pesmu pevali. Joj, baš mi je drago. Da, i uvek, znači u svakom trenutku ne izbegamo priliku da iskoristimo bilo koji panč iz te pesme, i da se sprdamo i da budemo ono u totalno ono izvajbani da radimo sa živom. Misliš da boli? Da boli. Da. Tako. Za tu pesmu sam se dvoumila. Nisam stvarno? Bila, da, iskreno. Za tu pesmu sam se dvoumila. Na kraju sam rekla, ma ide i ona. Ona je morala da ide, devojko. Da, ne, stvarno. Pronašla je ona svoju publiku. Da. Pogotovo sad sam videla da je počela da se vrti, ljudi su počeli da je slušaju. Rekao, i to je to. Samo da znaš da Grčka, taj deo na kom smo mi bili, tamo se slušaš uveliko. Mi smo svaki vrlo, dan pojačavali na maks. E, onda nismo nigde pogrešili. Znaš kako, da izdvojim omiljene, na prvo mesto ću uvek da stavim Tajno moja, zato što sam dosta pomogla u toj pesmi što se tiče teksta i muzike i svega. Svarno, good to know, Mia Mercedes je pohvalila relativno skoro tu pesmu, a Mia Mercedes je ipak madrina i trebaš odautovati. Iskreno, da, i radili smo je po nekoj moje priči, imala sam taj neki osjećaj sebi koji sam ja htela negde da progoram, to je da mi nešto bude izduvni ventil za to što sam ja prošla i to je bila ta pesma i stvarno je najviše osjećam i onda sam bila u fazonu nju najviše volim i izašla je prva, tako da ona je na prvom mestu. Sad volim ih sve, ali ajde, odvojit ću ih. Tajno moja, Idi mi dođi mi je druga. Ne, a to se stalno menja kod mene. Znači, ja znam, evo, možemo te dve. Može i Polužena polumačka i Žena fudbalera i sve i Koko Bani. Znači, sve ćemo to da preletimo sad u narednim pitanjima. Zanima me kako ste se smuvali ti i Uroš Lečić. Kako smo smuvali? A nikad nisi ispričala kako ste se smuvali. Ti slajdovao kao običan neki fudbaler i napisao baš ti dobro ili ti je nešto drugo uradio? Tako samo ne može. Šta je uradio? Pa iskreno, to nikad nisam pričala, sad me već onako ma dobro, iskreno, mislim, baš briga. Znam, ne bi to nego čovjek promenio klub pa da komentarišemo. Baš. Pa znaš kako, zbog mene je morao baš da se potrudi i da to traje mesecima i mesecima i da se samo pojavi. On se zbog mene pojavio, ja sam čak i bila taj dan kad je došao, kad smo trebali da se vidimo. Inače, spojila nas je moja jako dobra drugarica, koja je bila poslano, ajdem, rekao, joj, ne mogu, bre, pusti me, ono, što sad, rekla, mi što... sve, sad mi ide sve u životu, znači šta će mi dečko. Tako je, tako je. Da, on je došao, da, tad u tom trenutku iz Španije, pojavio se tu u Beogradu i sad treba mi da se vidimo. I to je sve smislila moja drugarica i ja sam bila uzmano, ma nemoj, neću. I ona je čak rekla, ajde, dobro, ajde, ne moraš. I tako svaki put kad dođe moment, Ema, ajde. I ja rekao, kad me toliko već moliš i kad već toliko želiš, znači da mi dobro želiš, ajde, može. Jesi da sam ja pred bukvalno sam izlazak da odemo na taj ručak, rekla, joj, ja ipak neću. Ne znam, nešto meni nešto, tako me uvek, znači menja mišljenje. A šta se desilo? Nešto u stomaku ovako, kao ne, mrzim se? Nisam ništa imala u stomaku, bukvalno ništa.
Ma iskreno, mislim. Okej, okay, smakom ništa. Nisam ni bila, onda kažeš, ni smoran, ni uzbuđena, ništa. Ukao, ajde, idemo na ručak. Da. I iskreno, bila sam ono, jo, smor, kao, ajde, samo nju da ispoštujem, ali stvarno sam bila u tom fazonu. I onda sam odišla na taj ručak i prvo bilo mi jako neprijatno, samo sam ćutala jer je svima bilo jako neprijatno. Čekaj, vas troje ste bili na ručku? Pa tu je bio jedan momak koji je, to jest, kao koji sa tom njom, double date, da, i to sve, i tu još neki prijatelj, nebitno, to je potpuno nebitno. I kažem ti, ćutala sam, bilo mi je jako neprijatno. Ja inače tako kad upoznam tek nekoga, volim malo da opetam teren, pa onda da počnem da pričam, mm-hmm. dokle ja mogu da idem. Mm-hmm. I ništa, bio mi u tom trenutku prezanimljiv, presmešan, počeo da baci neke fore na koje sam je bilo ozono, brate, nemoj, molim te, zaustavi se. Futbalerske fore, ne, ok. Dobro, nisu bile ono futbalerske klasične fore. A ali znači, dobro. Startovali su te već futbaleri? Mislim, rekao si da... Pa, mislim, jesu, ali... Normalno, ono, mislim. Logično. Okay. Mislim, dešava se. Ok, meni se recimo dobro, ne okay. dešava, zanima me kao... A dobro, moguće? Dešava se, ali ovaj, nije samo da ja znam to što su mene startovali, nego to me se stalno priča, pa znaju ljudi sve no, to. I to je to, tako smo mi krenuli, jako brzo smo se zmuvali, iskreno ti kažem, baš, baš brzo. Isto večer? Pa nije bilo isto večer, nakon 0-0. Znači, kao prešli smo u drugi dan, znači posle 12 je bilo. Ja sam baš se brzo smuvali, jedino to je meni bilo kao malo... Jao, jednostavno ne znamo si sve to, a zapravo je meni to bilo najzanimljivije što ne znamo i što smo se upoznali i meni iskreno bilo prezanimljivo i bilo mi je prelepo. Mi smo se stvarno baš, baš poštovali i bili iskreni jedno prema drugom i stvarno nisam imala takvu vezu. I, to, i onda to... kao ste raskinuli. Pa dobro. A bilo vam lepo i poštovali se. Pa jeste, ali prosto ja imam puno posla i on, na dve različite smo strane. Nije ni to bilo, ali eto nešto jeste. Ja ne znam što nešto jeste. U ovom trenutku smo prestali da se poklapamo, što smatram da je sasvim normalno. Naravno. I svako je otišao na svoju stranu, niko tu nikoga ne mrzi, ni bilo šta. Naravno. Nisam se oglašavala što se tiče te teme, zato što ljudi uvek prave neke priče koje uopšte nemaju veze sa našom pričom i to sam držala za nas jer je to stvarno bio neki jako lep odnos. Privatno i nisam htjela da pričam o tome. A je li pesma Tajno moja nastala nakon što ste vi bili zajedno? Bili smo zajedno kad je ta pesma. A, znači zato se kao... Jel to ima neke veze s njim? Ne bih rekla. Nego neka druga tajna veza. Neki lik s kojim si bila, ali bilo je tajna koju niko nije znao. Pa ostavit ću te da pogađaš. Ok. Pa okay. Sam htjela da pogodim. Okay. Tako da, eto, prvi put nešto da kažem. Nije uopšte bilo previše. Pa dobro, pa šta bolje kažeš... da kažeš nego da ne kažeš? Šta, pa realno, da, mislim, zanimljivije. Zanimljivo je, realno je zanimljivo. Meni uvijek bilo zanimljivo, slušam kako su ljudi upoznali, pogotovo od onih što me baš, baš zanima kako i šta. Tako da, eto, bilo je nešto potpuno spontano, zahvaljujući moje drugarici i to je to. Strava. A vidi ovo, znači, šta se dešava? Pored toga što si bila na meti stvarno kritika neprestanih različitih mm-hmm. ljudi, i što si se stvarno nevjerovatno izborila sa svim tim stvarima. Desio si jedan nevjerovatan fenomen. Znači, ne znam Heni, jel znaš, iz generacije Z? Da, naravno, znam. Heni je snimao s tobom nešto, ono za bratska, one klipove, ti gurala čoveka tamo, pomagala mu, skupljala mu lajkove. Mislim, ja Heni je mnogo gotivim stvarno, ali ja sam vidjela da on u jednom drugom podcastu bio onako... da kažemo vidno pijani. Ja volim kad su moji gosti pijani, neverovatne stvari mogu da ti ispričaju. Da, sad, što ti su, obožavaš. Što ja obožavam, ali ako su kao i dovoljno realno profesionalni, neće reći nešto što kapiraju da nije deo njihovog života. E, on je stvarno u toj emisiji rekao svašta nešto. Da. U vezi sa tobom, ja sam, biću iskrena, pogledala samo ovaj tizere, ne zato što kao ne bih voljela da sam pogledala sadržaj kolega, ali... Ja sam videla samo neki delić, nešto. Videla sam tizer. Jeste se vi nešto svađali pre nego što je on to uradio? Jel se nešto desilo ili samo ti si uključila svoj Instagram i videla Henija koji priča ono... Ja samo se probudila i videla Henija koji to priča, mislim, čula od drugih ljudi, nisam ni stigla da vidim pošto je to izbrisano. Stvarno? Kako, pa, mislim, nema tog sadržaja, više nema. Nemaš ti to sad da vidiš negde. Stvarno? Da. Dobro. Ali, naravno, bilo sam ono, ok, na ovo neću ćutiti. Pošto ja se uglavnom ne petljam, ne pravim nikakve drame, ni bilo šta slično.
Mislim da je Henry bio mnogo pijan, što je i sam rekao da jeste bio pijan, a da to što je pričao nije bilo uopšte okej, okay, kao prvo prema mom timu. Meni je okej, okay, možeš da napadneš na mene, možeš kažeš za mene što god hoćeš, ali ti mi ne diraj. Sve mi dira moj tim, sve mi dira moj tim, nemoj da diraš. Jedino što sam čula tu, što jedino što, zašto želim da se ogradim, jeste to za Albina, kao šta je on imao da radi s Evom Radujko i na te komentare. A zar Henry nije trebalo da radi sa tobom? O tome ti pričam. Znači, ako je neko... To dečko, mislim, odluči kao, se. Odluči se, da. Šta je problem da Albino radi sa mnom? Mislim, što je problem, a nije bilo problem kad si ti hteo da radiš sa mnom? I onda kao, bez veze, malo je glupo, ali svi znamo da je bio pijan, da nije prozivao samo mene, nego prozivao sve od reda. Ja a što misliš, da li onda bio i kao pijan, pa bio iskren? Kao? Ja misliš da je tad rekao iskren? Da, više lupetao. Mm-hmm. Ali isto tako i za Sandru, što je pričao, mogu da kažem da je Sandra žena koja vrlo dobro zna šta radi i preozbiljna je u svom poslu, tako da Sandru činjenica. Nemoj da mi dirate. Sandru da... ne sme niko da dira, a tako ni Albina ni Aizija, jer ako je njihova loša odluka bila da rade sa mnom, zašto si ti onda snimao TikTokove sa mnom i cimao me da mi radimo, to jest da reklamiramo i guramo njegovu pesmu. Znači, nije toliko loše raditi s tobom. A da li je on, naravno da nije, a kao što vidiš, kao, pa sediš kako putom. A da li je on zapravo licemaran ispao tu? Ne znam. Iskreno, ne bih ni nešto pretjerano da komentarišem, samo bih rekla da bi bilo jako lepo s njegove strane svima da se izvini. Ne samo, meni ne mora, ali nek se izvini lepo mom timu i svim ljudima ostalim, zna on vrlo dobro koga je prozivao, uopšte nije bilo okej okay, korektno s njegove strane, pogotovo što tog videa sad nema, a mislim, ono, neće tako proći. A on se nikada nije oglasio tim povodom? Nije se oglasio, ali iskreno, ja sam jako ljuta i besna samo zato što mi se dira moj tim. Morat ćemo ga jer pitati za mišljenje. Jer nije okej. Okay. Pa dobro, mislim, to je okej okay da nije okej okay zato što si neko ko je već sa njim imao neku komunikaciju. Da, ajde da nismo pa kao okej, okay, ko zna šta dečko misli, ali hteo si da radiš sa mnom, cimao si me za više stvari, čak i pričao je tome da će da mi radi pesme i ostalo, mislim, gde je sad problem, ja ne znam. Da se nije ložio na tebe on? Ma joka. A šta kaže sad Marina kad ste kod iste menadžerke i... Ti i Marina ste kod iste menadžerke, yes. Izvinite tonci. Ti i Marina ste kod... Jel kažeš, divi ga ovaj, molim te, Henry, pijena budala, lupa, ona ti kaže, znam sestrice i meni je tako bilo. Šta ti rekla? nije mi ništa rekla, nismo iskreno... Mahrina je sad u vezi. Ja iskreno njoj ni ne šaljem ništa, niti pričam bilo šta, ono, za bilo koga. Ali, ovaj, čak smo bili u hiljadu situacija, smo sedeli, ono, zajedno, svi tipa, kad smo se spremali za Music Week, sedeo je Henny, Mahrina, ja, svi smo sedeli zajedno, tako da, ono, nema tu, pa to je čak i negdje bilo snimljeno, mislim, ništa strašno, ono, odrastali su se ljudi, ona ima dečka sad zauzete. Pa znam, nego kao, ja bih se zgranio, mislim, ja se često zgranim, ali, kao družite se, a on ide i nešto kao priča o tebi, kako da ne prokomentarišeš ono bivšeg dečka, pa, bilo šta primaš po njemu. Pa sam sa Sandrom jedino. Uh-huh. Mi javila sam se ljudima sa kojima ja radim, nije bilo, i prokomentarisali smo da je to stvarno bilo jako glupo s njegove strane, pogotovo što je htio da radi sa mnom, i to jedino. A Mahar je car, stvarno. A dobro, tebe voli generacija Z, to je činjenica jedna, jer kad se pisalo u jednom trenutku surrealno o tebi, pričalo se, što se keziš, znaš šta ću da te pitao? Pričalo se o tebi i Vojažu. O tebi i Vojažu. Jeste vi nekad dejtovali? Ne. Nikad baš? Znači ne, mi se znamo baš od pre. Znači baš od pre. Kad sam ja tek počela da snimim, možda za društvene mreže. A pa što su oni vas tako spajali, ako vi ništa niste radili? Pa mislim, oni spajaju, ja koliko znam, Vojaža spajaju svakom devojkom. Sa svakom. Znači, okej, okay, ja sam rekla, ja sam iz posla, sa svima, okej. Okay. Mm-hmm. Oni nešto okačio vezano za moj album, da će prokomentarisati album kada izađe. Ja sam samo bacila foru na story, mislim, i ljudi su se sami upecali. Da. Jeste, ili ti prokomentarisao album? Ne. Mihajlo? Prokomentariš. Komentariš i album. Ili kao pusti Henija, šalimo se, naravno. Nećemo pustiti. Ma ne, ništa Henin, stvarno. Ima nešto da kaže, a? Šta kako? Misliš o albumu? Da li mu se sviđa? Ja mislim da mu se sviđa. Čim ja isto mislim da mu se sviđa. Pa realno. Da. Je li imaš neki dalji plan za svoju muziku, a da mi ne kažeš, tipa ne mogu da vam otkrijem?
Pa to je ono što sam ti rekla na početku da želim da ti kažem. Mm-hmm. Ali opet neću ti sve otkriti. Dobro, sad malo. Sad se nećeš ljutiti. Ja znam da ću ti to pokušaš da izobojiš, čupaš. Dobro, pa ja sam tu da pokušam. Ali, naravno, ja nisam stala. Mene ništa ne može da zaustavi. I jedna sam čekala o tome da pričamo. Spremam nove pesme, nove projekte. Ja sam mnogo uzbuđena i srećna. I jedan projekat je solo, a druga dva su baš dva jaka dueta. Tako da, eto. Neću ti reći koja muški, dueta. Muški, su muški dueti. Muškarci sa tobom ili žene sa tobom? Pa dobro, to možeš da mi kažeš. Znaš koliko žene im kada ili možda i jedno i drugo. Breskici vojaž. Šanje. Znači, troje ljudi. Ne, dva ljudi. Dueta. Jedna je moja solo. Mm-hmm. Samo ja. A ti dueti? Da. Šta? Jeste snimili te pesme? Spremno je. Spremno je sve, a kad će da izađe? Ni to ne možemo. Dobro, a kakav je taj jedan, znači, sa muškarcem duet, da? Jeste. Kakav je frajer taj muškarac? Pa... Ništa spec. Neću da komentariš. Da ne bih provalila. Pa ne znam, možda nemamo isti ukus. Kakav je tebi? Meni? Da. Pa neću ništa da pričam na tu temu, zato što će taj duet nekad izaći. Okej. Okay. Dobro, kako je bilo na snimanju tog dueta? Jeste snimali spot? E, ne, to će tek da se snimi. Hoćete se ljubiti u spotu? Ne. Šteta. Tako sam jedno čekala da se tako nešto desi na ovoj sceni. Ali eto, rekla sam sad, pošto ljudi to niko ne zna, uh-huh, tako da jedva čekam ta dva dueta i svoju treću pesmu. Pored, to jest, Koliko ima na albumu pesama? Na albumu ima 7. Dobro. Znači imam i top, to je bila prva, imam 7 na albumu i sad će izaći jedna moja i dva baš jaka dueta. I odakle ti sva ta kinta? Kako si napravila te tolike pare, devojko? To ću ja te pitati sad svaki malo građanin koji bude pogledao ovu epizodu, što nam kažeš? Pa vredna sam. Dosta tako rad. Je. Evo, vredna sam, trudim se, baš se trudim, tako da sam zaslužila, a i smatram da ako treba daću pare, sve ću dati pare, uložit ću, znači, do kraja. Ko što i sad smo baš uložili dosta u projekte, i Sandra i ja zajedno, i u Music Week, sve. Znači, uvek. Draži mi je da što više uložim i što više dam na sve to, da izgleda što bolje. Jasno, i treba. Uopšte, kad je to u pitanju, ne štedim. Mm-hmm. Ne znam ni da ovako štedim. To sam htjela da pitam, a kad tačno štediš, to bi me interesovalo. Ne štedim, iskreno, mislim da mi je to najveća mana, mogla bih malo da prikočim. Pa bilo bi ti pametno, kasnije za života. Da, kasnije ali nešto mi ne ide. Ali dobro, ako se budeš udala za fudbalera... Onda ću te trošim kao žena fudbalera. Sad sam to htjela da kažem. Ja ne mogu da veram. E dobro, a reci mi ovo, da li si zaljubljena? Nisam. Zašto? Nisam, ali što ne znači da se neću zaljubiti. Ja, to se kod mene nikad ne zna. Pa nisam trenutno zaljubljena. Možda sam se bila malo zaljubila, podljubila, ali ona naš kao prolazna. Čak nisam se zaljubila, nego da mi se dopa bacila sam okorenog momka, a onda ga brzo prebacila. Onda se brzo vratila oko. Počela da vratim očima. Nije mi ništa spec, tako da trenutno nisam. Baš sam fokusirana na sve ovo što radim. Ali kažem ti, ja volim da volim i jako volim kad sam zaljubljena, tako da što da ne. Tako da moglo bi, moglo bi. Raspisat ćemo konkurs. Otvorit ćemo konkurs pa nek se momci javljaju. A mi ćemo da biramo. Pa... Sazvaćemo tim. Da tim može, izabere. Može. Remo, to bi bilo možda najbolje. Da, možda, da Sandra kaže koji je najbolji. Da. Jel bi joj verovala pri proceni partnera? Jel ti nekad nešto rekla za partnera? Da. Jedna stvar govori svima nama, to je da nam je u životu dve najvažnije odluke su nam posao i partner, to nam stalno govori. Tako da uvek pazimo oko toga i da nam život zavisi isto od partnera, što je istina. Mm-hmm. Dobro, sigurna sam da ćeš slediti njene savjeti i da će to biti dobro. Naravno. Ona je inače i kod mene u emisiji pričala u tom trenutku o Teodori, ranije kada smo sarađivale, i dosta je pominjala i kako njegde funkcionišu i kako se ona ophodi prema ljudima sa kojima radi. U nekoliko navrata sam baš vidjela, pored toga što ste ljudi često poistovećivali sa Teodorom. Da. E, tebe to nervira? Pa ne nervira me, zato što bila sam svesna što me u tom trenutku prozivaju sa njom. Prozivaju, bože. Poistovećuju sa njom. Povezuju, bože, šta mi je ono? Znači, ja zablokirala.
Znaš kako, u momentu kada je sve to krenulo, ja se još uvek samo slikala i snimala i to je to. Znači, snimim se za story, okačim sliku, u tom momentu nam je kosa bila iste boje. I onda su me ljudi upoređivali, bila sam u fazonu, ok, nema tu ništa loše, mislim, bolje me upoređuju s Teodorom nego ne znam ti ni ja sa kim. Nego sa kim? Ali, pa lupam, ono, sad sa bilo kim, mislim, realno, ne možemo kažemo da je Teodora loša riba, loša devojka i ostale stvari. Ja obožam znači, Teodoru. Preambiciozno, pre svega. Ja jako volim ambiciozne ljude. Ali sam uvijek bila u fazonu, ok, normalno je, stalno povezuju nekoga sa nekim, a mene će tek da upoznaju kad ja počnem i da se stvarno snimam i kad stanem pred ljude i ostalo. Mislim, mene sad iskreno uopšte ne upoređuju sa njom. Možda nekad proleti neki komentar, nešto, ali ne jer ja znam, mi smo se i družile pre, ja znam da smo potpuno dve različite osobe. A što se ne družite više? Pa nije da se ne družimo, nego prosto ja sad imam dosta obaveza, da ništa ne maltene nisam radila. Svaka na svoju stranu, tu smo svi kao tim, pa se tako držimo. A to te pitam zato što sam dosta istraživala po internetu i gledala, da. Između ostalog i sarađivala sa Teodorom, o kojoj nikada u životu ništa loše, prosto nisam mogla kažem. I videla sam da ljudi stalno u nekim emisijama kada ste bile zajedno, mm-hmm. pišu, ne znam, da ste se pogledale nešto kao trovnice dve, razumeš, kao ova žena ovoj ženi želi zlo. Ja želim samo da razvijem taj tabu, pošto između ostalog želim da pričam ovde i odnosima sa ženama na sceni, pošto mislim da se tome jako malo priča. Nekako, jel si videla te komentare, si primetila da to ljudi pišu? Pa i nisam iskreno primetila, sad evo dok kad mi ti kažeš, ali nisam ni primetila neke poglede između mene i nje, stvarno možda nešto slučajno ili otko znam da ljudima tako izgleda, ali ljudi iskreno ništa ne znaju o našem odnosu i onda su verovatno u fazonu sami smišljaju šta je i kako je. Mm-hmm. Ja sam inače odabrala da u emisiji imam postere raznih ljudi koji su u nekom trenutku mog života sa nečim sam mogla da se povežem. Ili su karakteristični za neku epohu mog života. E sad ono što mene zanima jeste koja tri postera bi ti zadržala u svojoj sobi? Ovako, zadržala bih J-Lo. Dobro. A što J-Lo? Zato što sam ja J-Lo. Zašto jednostavno sam to ja? To sam ja. Pa zato što ona bukvalno je dokazala da je sve moguće. Znači, zašto su je pričali da nije moguće, ona je dokazala da može i nije odustajala od toga i zato je obožavam još te carica i brutalno izgleda i sve što radi, radi brutalno. I multitask je, ona isto ono glumi, da, peva. Da, sve. A znam da je bila baš zbog toga ono, osporavana. Osporavana, da, kao da ne može ništa od svega toga. Sad gledam koga još imaš. Evo ga Justin, znam da ga voliš Justin, najviše. To sam rekla još kad sam bila prvi put kod tebe u misiji, da. Justin, moja stara ljubav, moja prva ljubav. Kako ste završili? Pa... Shvatila si koliko je nizak. Sam, da, i da mogu ja bolje od toga. To jasne. Je razlog. Izvini, Justine. Ali dobro, Justine, nema Božem. I ova ovde, Rihanna. I Rihannica, iz tog perioda. Da, ona mi je modna ikona. Mnogo volim kako se oblači, kako šta iznosi. I carica mi je, baš mi je carica. Njen fazom me baš loži. Mm-hmm. Tako da, eto, ta tri. A na šta me zanima, pored ovih što bih ostavila, jel bi nekog pocepala nečiji poster, bacila u džubre, što se kaže? Iskreno ne. Stvarno ne. Samo bi zadržala ovo što sam ti rekla i to je to. I to je ostalo kao može da ide. Da. Ostalo, okej. Okay. E, slušaj sad, imam da ti dam nešto, a to nešto je tvoj poster, koji će biti zidu, ovde. Koji će, tako je. Ostalo ti na zidu iza tebe, iza mene. Izvoli, ispod ti je Vikendov CD. Ovde su ti markeri. Daj nam svoj potpis, bebo. To će nekad vrediti milione. Vidiš da razmišljam samo o tome kako da se oparim. Hvala! Hvala ti puno, hvala ti najlepše. Ja jedva čekam to da okačim. Ja isto, jedva čekam da u nekoj drugoj emisiji sada vidim gore. Vidjet ćeš već u sledećoj emisiji kako tvoj poster visi na zidu. Može. Jedva čekam, vidim ko će da me cepa. Ovo je zvučalo totalno pogrešno. A dobro! Ali bit će žena. Verovatno, što ja ne bih hvala, ali okej. Okej. E sad, mnogo mi je drago što smo pričali o raznim temama, o tvojoj muzici. I mnogo mi je drago što pripremaš još tri stvari, znači stvarno će biti baš veliki problem da ljudi prihvate da si ponovo još nešto uradila, znači nikad ti neće oprostiti ovaj uspeh, ne znam kako ćeš dalje. Prihvatit će. Ja se nadam. I volela bih da, pre nego što odjavim zvaničnu emisiju, da te pitam da li možda mi kažeš koga bi volela da gledaš emisiju i čiji poster bi volela vidiš na zidu? Pa ja bih volela...
mojeg brata Devita. Devita, mislim da me ne voli. Rekla sam jednom, u jednom trenutku sam rekla da nema pojma da napiše tekst. Mislim da je to video. I mislim da sad vidi. Znači, ako bi to... Biće oprošteno, vidi. Ako bi meni to mogla završiš. To bi bilo... Recimo da brutalo. Pazi, možda i masku skine. Možda i masku skine. Ne, stvarno kida. Realno kida? Realno kida, pokida. Sad. A nema pesmu na albumu s tobom? Što znači to? Kako si to razumela? Nema pesmu sa tobom na albumu. Kako si to da razumela? Što imaš da kažeš, David? Nemam ništa da kažem. Ok, sim, ali ti je on super. Super, da. E ga znaš bez maske? Ne. A nego da lažeš, zašto i ja ga znam bez maske. Ali to nije Devito. Važi. Ajde, javi. Ok, vidjet ćemo da ga pozovemo ipak u emisiju. Tebi hvala, ti ćeš mi naravno pomoći. Dragi Devito, očekujemo te u emisiji, a dragi ljudi koji ste uživali u ovom podcastu, ja se iskreno nadam, budite tu i sledeće nedelje, jer vas čekamo sa nekim divnim pričama i nekim divnim ljudima, tako da samo jako neka boli i pozdravimo vas puno, Emra Dujko i ja.